Da li ljude koji žive na prostoru Beogradskog brodogradilišta čeka repriza dobro poznate noćne more rušenja Savamale samo usred dana? Radnici privatnog investitora pokušavaju da ih isele iz kuća u kojih je svojevremeno uselila država. Na papiru sve je čisto. Privatna kompanija regularno je kupila brodogradilište na kojem ima neke svoje planove, ali zatečeni stanovnici nemaju drugi smeštaj. Investitor tera svoje, država ćuti, a zastrašeni ljudi ispaštaju. Ana Zubhari. U sred bela dana radnici Ceptera sa obezbeđenjem skidaju ograde sa dvorišta stanovnika Bežanijskog zimovnika, naselja na rukavcu Save između Novog železničkog i Mosta na Adi. Ja sam spavala u svojoj sobi, koja ovde nisam spavala. Gledala sam televizor, bilo je podne. Čula sam brusilicu gde brusi, mislila sam oni nešto rade u njihovom krugu. Ajde da pogledam, videla sam ogradu seču. Prvo platnom su isekli, a dok sam izašla, celo su ga makli. Na drugo sam došla i obratila im se, dobar dan, jeste umorni. Ko vam je rekao, to je naša ograda, ko vas je zvao da sečete? Rekao, ja da znam, nije muž, nisam ja, nije niko. I oni su rekli da ih je Cepter postao i da ih je gazda postao i ono ovde rade za pare. Kako kažu meštani, komšiluk se okupio i zaustavio radnike, koji su otišli tek nakon što je stigla policija. Dok još nije došla policija, stvorio se neki šef nadređenim tim radnicima, gde su oni pozvali ko je njima naredio, to je Đorđe Rašić, gde on došao i rekao je, došao je sa papirama iz APR-a i rekao je da ovo je sve moje, da smo mi pitali, da čuli smo da ćete tu ogradu da nam stavite do puta, da nas zagradite u krugu firme. Kaže da, naravno, i rekao sledeći korak smo čuli da će doći bageri. Da, kaže, bagere mogu pošaljem i večeras, mogu i u toku dana, sutrašnjeg. Plaše se stanari da će ih silom iseliti iz stanova u koje ih je 80-ih uselila država, jer su njihove kuće rušene da bi se izgradilo brodogradilište i objekti rečne policije. Umeđu vremenu je Cepter kupio brodogradilište i zemljište, gde planira da napravi luksuzni kompleks nalik Beogradu na vodi. U toj priči meštani su višak. Proteklih desetak dana dobili su pozive na razgovore sa investitorima, ali kako kažu, nuđeno im je po nekoliko hiljada evra da se isele. Jedino rešenje za nas slučaj jeste krov nad glavom. To je moj suprug dobio dok je radio u brodogradilištu kao nužni smeštaj na trajno korišćenje dok se ne reši njegovo trajno stambeno pitanje. Oni su nama na to odgovorili da se zakon promenio, da ne živimo više u vreme Tita i socijalizma, i da to više ne važi. Znači, mi smo kolateralna šteta. Ja sam ponudio moje rešenje. Jedno i drugo. A šta vi tražite? Ja kažem, ne tražim ništa. Evo, tražim moju kuću gde je bila da je ponovo napravite. Da ja imam krov nad glavom. Kaže, to je bilo i to više nema, ne postoji. Rekao, neko je to porušio, nisam ja. Jer nas su iseljavali ovde ovaj donji deo. Znači, milicija je išla sa automatima. Šta da kažem? Hoćeš da ideš ili da zovemo miliciju? Iz Ceptera kažu da korisnici privremenog smeštaja ne ostvaruju nikakva prava i da ugovori zaključeni između 1980. i 1985. nisu obavezali brodogradilište da im nađe novi smeštaj. Privredno društvo Cepter Shipyard Imo sa korisnicima pokušava da postigne dogovor oko iseljenja sa dobrovoljnom nadoknadom, iako objektivno prostor koriste bez pravnog osnova. Sa većim brojem je postignut dogovor o načinu, rokovima i uslovima napuštanja privremenog smeštaja, a sve u cilju izbjegavanja dodatnih troškova vođenja sudskih sporova. Zaista nam je žao, ali stvarno ne možemo da otkupimo nešto što je već otkupljeno, a što nije njihovo. Iskreno da vam kažem, mi se plašimo, ne možemo normalno da funkcionišemo. Mi ne znamo šta nas čeka, ako izađemo, nismo tu, kad dođemo kuće, šta će nas zadesiti. Da li je srušena, da li je ograda ošišena, da li je katanac stavljen na vrata. U strahu da se ne ponovi Savamala, tokom noći stanari se organizuju da obilaze naselje. Kao ovo sečenje ograde, što je bilo jedan potez plašenja ljudi, kako bi oni možda pristali na te nepristojne ponude, tako postoji mogućnost da imamo isti scenario kao u Savamali pre 6 godina. Ono što je bitno je da smo mi tu za ove ljude, bili smo tu prethodnih dana, bili smo tu i pre 2 dana kada su došli da seku ogradu i bit ćemo tu, iako budu dolazili da ih iseljavaju, ako ovi ljudi budu želili da se bune na bilo koji način. Meštani se nadaju da će i grad, to je država, zaštititi. I kažu, spremni su na sve. Naše sledeće
blokirat ćemo brodogradilište, mostove, skakat ćemo, ićemo pre Skupštinu. Na kraju krajeva nešto ćemo raditi, pa da li ćemo skakat s mostove. Pre najgoreg scenarija pokušat će da dođu do Aleksandra Šapića, Gorana Vesića, nekoga iz države čiji su, nadeju se, ravnopravni građani. Ana Zulbeharej, Newsmax Adria.